Zahvalnost za prihvatanje ovog razgovora, počela bih razgovor pričom o jednoj porodici, odnosno o bračnom paru koji su slušali Hendriksa i Janis Joplin i čiji se jedan od sinova odvažio da negde krajem 70-ih godina autostopom iz jedne socijalističke zemlje nađe se u srcu Londona. Ja imam zadovoljstvo da sa tim bivšim dečakom danas razgovaram. I upravo vas želim da pitam, ta prva scena vašeg susreta sa Londonom tih 70-ih godina prošlog veka. Hvala vam što ste me pozvali da budem gost u vašoj emisiji. Nećete mi zameriti ako vas ispravim u dve stvari. Prvo je da se nije samo jedan od dvojice sinova odvažio da uđe i da se zakona na tu večno čarolju muziku, već je i drugi sin, moj stari brat, ušao takođe u muziku. A sredinom 70-ih smo se takođe moj brat i ja odvažili da krenemo put nepoznatog iz jedne takve zemlje kakva je bila naša zemlja. Božanstvena, slatka, posebna i ta posebnost je zapravo u kasnijem periodu, kasnim decenijima je učinila da kao takva nekom i zasmeta, pa onda više ne postoji. Prvi susret sa Londonom je bio potpuno nestvaran. Sve to što smo čitali kao večiti dečaci, taj legendarni Carnaby Street, Piccadilly, klubovi, Marki klub, festivali letnji na koje smo odlazili svakog leta, su učinili da se negde osamostalimo, da se negde direktno sudarimo sa životom i da negde sve to što nam je do tad bila nepoznanica, pogotovo u tom nekom stranom svetu, da negde prilagodimo, da ostanemo svoji i da ne izgubimo tu autentičnost, pošto mi kao narod imamo posebnu autentičnost i negde nas je sve to toliko obogatilo i još više nateralo da zaista muzika i ta kolekcija ploča sada diskova bude nezamenjivi deo i nezamenjiva slika našeg života kroz prošlosti negde sa evo sad, u sadašnjosti, a i naše dece ćemo da ostavimo to da čuvaju kao oči u glavi sve te ploče. Iako sam htela brata da pomenim u drugom delu emisije o bratu Ljubi, da. Moram ga znači na početku ipak da pomenem. Pa eto tako razgovor je, da. Jer ste rekli da vam je on dosta značio u životu i da vam je praktično i on jedan od tih smernica i putoka zapravio i da ste mu zbog toga zahvalni. Kako da ne? Iako su prva deca u porodicama uvek miljenici, oni su i ti na kojima se negde lomi sva ona brižnost roditelja. Svi mi kasnije koji dođemo kao druga, treća, četvrta, braća ili sestre, imamo već negde utabani put na koji su oni pre nas zagazili i negde ta fleksibilnost roditelja bude dominantnija. Znači, ništa nam se ne povlađuje, ali već imamo dobre oprobane mehanizme i uostalom ti saveti i iskustva. Starije braće i sestara su negde nezamenjivo bogatstvo. Istina, Ljuba me je negde i uveo u muziku, uz njega sam i slušao sve te ploče koje prvo on kupovao, pa onda ja prisvajao. I eto, tako nekako i dan danas. Iako smo odvojeni zbog obaveza, život muzičara i ta život na točkovima je potpuno nepredvidiv i nekako koliko god da smo stotina ili hiljada kilometara udaljeni, uvijek postoje ta tiha veza negde. Iako se ne čujemo, komuniciramo. Jedina veza koja praktično među vama ne postoji, to je ta zavičajna veza, obzirom da ste vi rođeni u Vrnjačkoj Banji i da ste imali trodnevno bitisanje u vašem zavičaju Vrnjačkoj Banji.
Zato putevi su bili tad takvi da žena u blagoslovenom stanju, ako su se osmelile da sednu u auto i krenu tim putevima sa nekim mnogo dubokim rupama i ne baš modernim asfaltom, sve je bilo moguće. Ja sam bio jedno od te dece koje je ono pre vremena, mislim u stvari na vreme, ali nepredviđeno, se negde osilio da izađem iz majčine utrobe i da negde, i to se dogodilo u Vrnjačkoj Banji. To je grad koji mnogo volim, nažalost nisam imao prilike da živim u njemu, ali uvek su nas putevi negde vraćali, ono, iz vikenda u vikend, iz godine u godinu u Banju i eto, dan danas, kad imamo slobodnog vremena, vrlo rado svog sina odvedem. Tako on kaže, kakva je to Banja kad ide toliko, kakav je to grad? I kažem, poseban. On kaže, šta posebno zbog toga, što si ti radio? Kažem, ne, poseban je. Shvatit ćeš kad odeš u penziju. Može li da se kaže da ste na izvestan način imali sreće i da vas je Bog lepo pogledao, obzirom na jednu situaciju na letovanju, kad je vaspitačica, odnosno žena koja je pazila na vas, sanjala zemljotres i da je tako sanjiva ustala i ponela vas, baš vas, od sve dece prema balkonu? Bila je brižna, čak i u snu. I sva sreća zgazila u neku baru na terasi, ali kiša je padala celu dana. I onda me nije spustila. Kad govorimo o lepoti življenja i o toj lakoći, bilo mi je simpatično u vreme kad sam se pripremala za razgovor, naveli ste jedan grad, grad ljubavi, Lisabon. I rekli ste jednu rečenicu da je to grad gde ste naučili da se smejete. Istina, da. Istina. Dok nisam otišao, nisam znao da postoji zaista ozbiljna sličnost i bliskost između mentaliteta Portugalaca i nas Srba. Koliko god da je to ona posebnost u tradiciji postoji, da postoji nešto što se zove lako ćemo. Ta opuštenost na ulici, ta šetnja, pa kao, hajde da uradimo, ma kao, lako ćemo, idemo sutra. I arhitektura i srdačnost ljudi je to neko sunce, to neko vino, to je sve presudilo da zaista taj grad mi ostane u fantastičnom sećanju i da to stvarno bude trenutak i mesto gde sam upoznao divne ljude i negde sam osetio da sam dobio možda par bora dodatnih. To se non stop smelo i takvi su ljudi. Za njih važi jedna fantastična priča da to se dogodilo godinu pre nego što je Portugal dobio Expo. Expo je bio 98. i onda su 97. oni bili u tim ono fantastičnim pripremama da sve to mora da izgleda kako valja da svija i svima je to bilo onako malo pa kao šta sad hoće Evropa od nas? Naš čovek je otkrio Ameriku, zar to nije dovoljno od nas? I nekako su mi se dopali taj i ljudi, i metabolizam, i mentalitet, i volim Portugal. Govoreći o vašem odrastanju, uvek ste govorili da roditelji praktično treba da deci daju krila i da im ne naprave smernice, nego da im određene znakove, da tako kažem, znakove pored puta da im ostave, pa će se oni sami snaći. Vi ste upravo i nastojali na takav način da živite, obzirom da ste dete sa Zvezdare i da ste, da tako kažem, pod navodnicima, bili jedno neprilagođeno dete. Neprilagođeno u onom pozivu. Koje dete je prilagođeno? Ja kad vidim ljude na roditelje na ulici da ne daju deci da skaču u baru, moram da stanem i kažem, pa pustite bara i postoji da dete skoče u nju. Ne bi se bara skupila tek tako, bez razloga. Da li to znači da ste zbog tog praktično i muzičku školu napustili? Zato što niste hteli da Paganinije svirate na način kako ste vi to hteli, a ne kao što je hteo nastavnik. Pa, znate kako, edukativni sistem u ovoj zemlji je možda zastareo, možda neprilagođen mentalitetu nove živahne dece, a svaka generacija nosi neku svoju posebnost. I onda shodno tome nekako uvek, kako nekad, tako i sad, istinkt u mom slučaju bio presudan.
I nije sad bitno nešto bilo dovesti do kraja po svaku cenu da se, eto, ja ne osjećam prijatno u tome. Ne znam zašto bih mučio sebe. Ako mi se ne dopada neko meso koje naručim, ja ga ostavim, ono. I po cenu da ostane gladan, ali ne prije mi i to je presudilo i to je kraj. Tako je u životu. Nisam sebi dozvolio da, i tu sam imao podršku, ono, zaista roditelja, da veruju mom i da osjećaju. Čak i po cenu da provedu neprospavane noći, ono, sa velikim znakom pitanja iznad njihovih glava, šta će to biti sa mnom? I da li će biti i jako će biti? Šta će biti? Ali imali su sluh i pustili su da nas dvojica, potpuno različite braće po energetskim impulsima, da funkcionišemo kako nam god. Ja mislim da je ta sloboda koju roditelj daje svoje deci presudna u formiranju ličnosti, jer to je poverenje. A onda, ako ne postoji poverenje, onda se rađa strah. Ako se dogodi strah, onda je ono... I strah izlazi predrasuda i roditelj može biti u velikom zbunu. Kažete da su te prve stvari, odnosno prvi stihovi koje ste hteli da napišete, da je praktično prva reč koja je bila asocijacija na sve to vrisak. Da. Taj neki primalni krik. Svako od nas ga ima. Svako od nas ga ima. Oni koji se usudi da vrisne, on je verovatno od onih koji nije predodređen da dobije čire. A ovaj stres je prisutan na svakoj strani i ako krenete da povlađujete nelagodnostima koje vam smete u životu, onda ste podložni da rušite sebi zdravlje. A zdravlje na prvo mesto. We'll be right back.
nisi pored mene svoje korake. Bilo je dana, ti si verovala da ja sam taj ko te najbolje zna. I tih dana sam te čuvao, na golim leđima te nosio, delom od nevolja te branio, dok ti si spavala, ja sam plakao. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga. Ljubav ima svoju progresiju, tako da ako nemate sreće u ljubavi, imate u nekim drugim stvarima. Tako da usponi i padovi su stajali i uvek će vekovima su stajali, pa ne vidim razlog zašto bi nestali. A ljubav jeste taj pokretač, koliko god se neki trudili da svoje uspehe pripišu nekim drugim agendama, ipak je ljubav ta koja ljude pokreće. Negde postoji spisak razloga, da se osjećam poputešna. Ako bi rekli da smo postigli sve do sada u životu, slagali bi nekog. A činjenica da smo našli nas uvek tera dalje, da i dalje budemo ti neki izviđači i da budemo u večnoj potrazi za ovim milionima. Ta tačka se ne vidi negde na horizontu, ali kad ste stvarno rasterećeni i učinite sebi plezir da odvojite 15 minuta da negde ispred nekog velikog mora, pronađete tu tačku gde se spaja nebo sa vodom u daljini. Ta tačka je, barem meni, onako, jako prijetna. Toliko blizu mene ti, u postelji ležiš. Znaš li kako mali je moj dan, kada ne čujem tvoj glas. Tiho šapuće moje ime. Da je sreće da njema zidova i sine bez kraja, iza kojih si sve svoje sklonila, sve moje sakrila. Da je sreće da koža je od zvezda satkana koje vode me. To je ta simbolika koja je uvek provejava kroz naše živote, a mi obratimo pažnje na nju ili ne. To je spevano u mnogim knjigama. Taj trn i ta ruža koja se tim trnom brani od svega i svačega, opet neodoljivo miriše i mami. Znate šta, ništa se ja ne trudim da ljudima pokazujem, niti da ih uveravam, niti da ih razuveravam. Ljudi imaju svoj put i ljudi vrlo dobro znaju kako da organizuju svoj život. A prosto ne želim da negde opterećujem ljude, niti da im naturam nešto. Muzika jeste čarolija, zato što onome koji zna da organizuje svoj život i svoju svakodnevnicu, ona je ta koja pruža utočište i beg
ka nečemu ili od nečega. E sad, ko zna kako da sluša muziku i stilove da bira, da se u njima nalazi. Neko voli sevdah, pa onda mu nije lako što mu je u životu teško, nego još ono, uzmi litra domaće i navali na neke melanholične tonove sa harmonike. I onda odu se, neko sluša klasiku, pa mu je eto, tako beskreno sve, drugačije. Muzika selektora. Pomenuli ste sevdah, žute dunje. Kažete da vam je žao što, recimo, niste potpisnik te numere. Zašto? Zato što je pesma fantastična. Volio bih ja da sam napravio još neke tako pesme koje vrlo rado volim da čujem i da možda zapevam. Jedna od pesama od novijeg doba, za koju mi je žao što je nisam napisao, napisao je čovjek koga jako volim i cenim i poštem, Nikola Pejaković, glumac, jedan multitalentovani gospodin i za muziku, ono, svestan i za tekstove. To je pesma Haljinica Boje Lilo, koja je stvarno božanstvena. Koja je stvarno božanstvena. Da neko ne shvati pogrešno, malo kad se zadobite u tu pesmu i kad vas ponesi, kad obratite pažnju na tekst i na sklop tih harmonija, to je takva jedna šega, ali ono, žešće ljubavna šega. Recite mi, vaše vreme za stvaranje i noć, ali tako? Šta ću jadan? Kad volim te posao. Vi kažete za umetnika da je zora vreme za počinak. Da. Pa, znate kako, skoro sam pričao sa nekim o tome da ako pevaču u kompjuteru negde izgubite onu kvačicu gore koja stoji, dobit ćete pevca. Pevac. A šta pevac radi, nego ono, budi na uspehe ujutru, ranu zoru, a uveče zove na spavanje. On je taj koji stalno nešto pridikuje i širi krestu, pa onda nije ni čudo što pre ili kasnije završi u loncu. Da li kad misliš na nas, tišina vlada poljima, koja čuvaju sve naše tajne sećanja, imaju pravo na nas i svakog jutra bude me, plačem u sebi lagano, umire. Noć je inspirativna. Pođite samo to da ovo što nam je moderno doba, tehnologiju donelo, da telefoni, pa sve preko dana, gde si ovo, šta si ovo, Mi imamo pravilo da kao Van Gogh imamo probe od ranog jutra. To su probe. A stvaranje i kreacija je nešto drugo, tako da toliko smo se zora nagledali, što iz kombija, ono, po povratku u grad posle koncerta, što iz studija, da lep je grad u ranu zoru. A ima i ta pesma, neka sve neke starogradske pesme biram. Ima to u ranu zoru, tako? Kako ide dalje? Rano zoru. Kad svane dan, je tako? Ja idem kući. Nice.
neobičan način i same komunikacije vaše sa drugima. Znači, imate dar jednog naratora, međutim, to je u nekoj modernijoj varijanti. I kad ste govorili o tim vašim korenima, uvek pominjete bakino ime, jer se praktično i ona na takav način izražavala. Pa mi je simpatično kad ste rekli da ona, parafrazirat ću naravno, kad traži kafu, ona kaže daćeš mi belu porcelansku šolju u kojoj se nalazi divni topli napitak da ogrejem svoju dobru dušu. Vi baš imate pamćenje. Da, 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 to je sve krenulo više iz šale i ono komike nego iz zbilje, pa je taj arhetipski način izražavanja negde ostao, hvala Bogu da nije zaostao. Ali, znam se ja urazumjeti kada prilika to iziskuje. Emigrant iz njenog srca sam, omamila me je kao tužno drvo san, a rekao bih sve što čutao sam pre, bez lišća jesen ne ide. Putam svetom kao konzerva koja samo se iznutra otvara. Moja tuga nema kraj i kako sad da zovem taj bez nje u meni osjećaj. I tako budan sanjam tvoj zagrljaj, lutam svetom tražim te. Sanjam tvoj zagrljaj, ponekad samo dođe pa nestane. Kad sam bio klinac, volao sam film, ono što Ne okreći se sine. Sećate toga? Da. Ne okreći se sine. I onda mi je ono Ćale nešto ljubi meni govorio kao, šta imamo da se okrećemo? Poenta je samo da kroz život idemo da ne povredimo nekoga, da ne dozvolimo da uvredimo nekoga. I ako to uradimo da znamo da se izvinimo i da znamo da kažemo napravio sam grešku, da je priznamo i nekako sve to što podrazumeva i tolerancija i razumevanje ljudi i na prvom mestu radovanje uspesima drugih ljudi je kod nas na vreme u tom odrastanju iskorenilo nešto što se zove biti ljubomoran, biti sujetan, potencirati ego. I onda se ne okrećem. Čak ni ne svodim račune gde sam to potrošio život. Ono što znam, znam samo da sam ga do sada potrošio na najbolji mogući način. To vam je kao fliper. Uzmete jedan žeton i igrate mesecima. A ne na kvarno, ono da ga nešto šutirate i da ubacujete neke fake žetone. Nego igrate pa tako nešto. Sve nam se tu ispred dešava, a vi se prepustite. Ja volim fliper. Kad govorimo o sreći i pitanju sreće, imala sam jednog sagovornika koji je rekao da je sreću doživljavao u sekundama. Da praktično sreću pamti po sekundama. Prva asocijacija na sreću, šta je kod vas? Znate kako? Moja sreća se
budi pored mene i negde tu prolazi pored mene svaki dan. I svađa se sa mnom i nadmeće se sa mnom i takmiče se sa mnom i uživa sa mnom. Tako da, deca su najveća sreća. Kogod misli da je sreća u novcu, grdno se vara pre ili kasnije. Novac je potreban da bi živjeli kao sav normalan svet. Ali, koliko god da ne krenem to, suza može da krene kad negde vidite da su neka deca u problemu ili... To ne postoji firewall koji može da vas zaštiti od toga da ne tugujete. Isto tako, koliko god deca me zovu na sreću i ono su ta kojima se najviše radim. Upravo to vas želim pitati o toj nekupivoj, da tako kažem, kategoriji. Kažete da je vaš najveći uspeh vaš sin Simon. Pa kome deca nisu uspeh? Svima nam. Po njima se meri vreme, po njima se meri koliko smo saznali u životu, koliko smo naučili od života. Po njima se sve meri i oni su smisao. U toj meri, posmatrajući vlastito dete, šta primijetite, šta ste propustili i šta niste znali? A saznali ste kroz, recimo, oči ili ponašanje tog malog bića? Uglavnom sve. Ako ste spremni da se otvorite i da se promenite, onda ne verujem ko je spreman da kaže da je sve znao i da nigde nije pogrešio. Uglavnom sam sve promenio. Navike, običaje. I to mi je mnogo donelo. I ništa mi nije odnelo. I nekako nisam verovao da je to takva hemija. Do momenta dok se nisam suočio sa tim prvim plačem. I spreman sam da učim, naravno. Svi mi koji gledamo našu decu pored nas, spremni smo i da prihvatimo nešto što smo mi to našim roditeljima radili, a tada nismo razumeli da im radimo. Mada su ovo današnje deca potpuno drugačije od onoga kakvi smo mi bili. Koliko je teško biti roditelj i biti čovek u zemlji, gde, kako vi kažete, rečnik političara je uglavnom pomoćni glagol hteti? Postoji ta neka pokretačka snaga u svima nama, koje je, koliko god deluje da je potrošiva, ubeđen sam u to da je to jedan perpetuum mobile koji se stalno i opet iz početka obnavlja i ja mislim da ne postoji narod na zemaljskoj kugli koji gaji više optimizam i ima tu veru i nadu da iako smo sve prošli, ovo što smo prošli do sada, da nam nije suđeno da nestanemo. Nego, naprotiv, tek da postanemo. Iako smo bili i jesmo, tek da se negde okrenemo sebi. Mislim da je taj individualni preokret, znači menjanje od pojedinca do pojedinca, to je nužno u jednoj zajednici. Ne možemo mi očekivati da se zajednica menja ako se mi ne menjamo. Po cenu da za neke stvari, recimo, i niste bili u pravu, šta biste voleli da vam se desi i da kažete, nije važno, ja zbog toga nisam bio u pravu, a ipak se lepa stvar dešava? Znate kako? Koliko sam za jako puno stvari bio u pravu, toliko sam isto merom za dosta stvari bio u krivu. Ali to ni u jednom sekundu nije ublažilo moju veru da negde ipak i pored svega mi našu decu vaspitamo da oni budu dobri ljudi. Preduslov za sve je da budemo dobri ljudi jedni prema drugima. A ako smo dobri jedni prema drugima, onda će se tu i dogoditi jedno novo poglavlje, pa iza toga jedno novo poglavlje. I stvarno sam uvek bio
da neko ne pomisli da sam samo pun vrlina. Ne, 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 ja imam jako puno mana, ali sam kroz život stvarno nekako slušao primedbe ljudi na moj račun. I nijednog sekunda ih nisam uzimao da su to... Bilo je tu i predrasude, znate, dovoljno smo negde iskustveni da procenimo ko nam misli dobro, ko nam ne misli dobro, ko misli više, ko misli manje. I da onda po toj nekoj nepoznatoj merici mi prihvatamo, upijamo ili odbijamo. Ali, nikad sami sebe ne možete da znate najbolje. Bitno je tu da vam neko ukaže ko je tu pored vas, ko ima dobre namere, da poznajući vaše kvalitete, vas učini još boljim. Ako budete bolji za sebe, bit ćete bolji za njega. I po cenu, kako vi kažete, da čak i suza bude veća od oka. Pa ona je uvek je veća od oka. Recite mi za kraj ovog razgovora. Šta već kraj? Mislim, privodeći kraju razgovora. Šta biste voleli lepo da vam se desi? Da ne zazvučim neskromno, hvala Bogu. Živim skromno, kao i svi ostali iz grupe Van Gogh. I ta skromnost nas je i učinila da budemo takvi da ne posustanemo. Volio bih da menjam svoju želju za sve nas. Sada dođe ovde zlatna ribica, možda bi je neko bacio na tiganj. Možda bi neko tražio tri želje. Možda neko ne bi ni primetio. Ali evo, ja bih je zamolio samo za jednu želju. A ona bi glasila ovako. Samo da budemo živi i zdravi. Samo da budemo zdravi i živi. A za ostalo sam ubeđen da ćemo se nekako snaći. Jer ako smo prošli sve što smo prošli i opstali, nije nam suđeno da nestanemo. Slušajući vas sad, razmišljam samo o jednoj stvari. Da, razmišljam o jednoj stvari. Preko 20 godina ste na sceni, odnosno sa grupom Van Gogh. Ne pominjem to grupu Haos u gimnazijskim danima, samo pominjem Van Gogh grupu. Praktično su neka deca rođena i punoletstvo su doživeli. Postigli ste dosta uspeha. Na prijemu zadnje nagrade MTV-a, recite mi kako ste se osjećali? Uzbuđeno i ushićeno da nam se sve tako dogodilo kao dlanom od lana. Prošlo je 21 godina. I da ne merimo minute i nedelje i dane i godine, nekako čini mi se da sam opet na početku koji donosi jedan novi početak, jer ponovit ću vam, za mene kraj ne postoji. Iako se malo poigramo ono filozofskim aspektima, svaki kraj na kraju krajeva je opet neki novi početak. I nekako, sve to što se u mom životu zvala grupa, znači meni je Van Gogh porodica, i pre toga su bili neki ono demo bendovi gde smo mi opet bili neka grupa. Ostali smo dosledni samo tom uličnom zakonu, zakonu asfalta, da je fair play nepisani zakon i da je fair play jedini i najinspirativniji način da to bude jedina igra u našem životu. A okupljali smo se da ne bi zalutali. Da ne bi zalutali, i uvek nam je to donosilo neka nova iskustva i uvek nas je to bogatilo za mnoga prijateljstva
I u krajnjoj liniji, da mi je neko rekao da ću od Boga dobiti ovo što sam dobio, divne prijatelje, mnogi čepove od vina, one pampure. Mene u užem krugu, ono, prijatelji zovu pampure. Zato što sam sve te pampure od vina koje sam popio sačuvao. Ne da bih se podsjetio koliko sam se opio, a nisam se napio, već da bih se setio kakve su to slike bile u tim trenucima dok smo svi zajedno negde okupljeni na severu, jugu, istoku ili zapadu. Kao što je i govori u tekstu pesma Vrteška sa albuma Kolo. Te god da smo sedeli, bilo nam je kao da se nikad nismo ni rastajali i kao da smo se tek danas upoznali. Tako da to prijateljstvo je mnogo važno. Bez prijateljstva i drugarstva, hoćete vi da ubacite u neki dečji program, ono. Bez prijateljstva i drugarstva stvarno ništa ne vredi. Ne bi u krajnjoj liniji imali s kim da podelite sreću uspeha. A mi smo, kada govorite o MTV nagradi, tu sreću i uspeh te nagrade, po mišljenju mnogih zasluženo osvojene, podelili na prošlim turnejama, delimo se ljudima i na ovoj turneji, jer da nije bilo svih tih ljudi koji su danas već roditelji, pod navodnicima mogu da kažem ozbiljni ljudi, imaju svoju decu, a nekad su se ljubili i pravili decu na našim koncertima i uz našu muziku. Lepo je kad imate ko da vas obraduje. Ili kad dođete kući, ili kad postignete uspeh. I završavajući ovaj put emisiju, znam da ne volite dorečene stvari i dorečenosti. Možda je simbolika samog vašeg albuma ne krug, nego kolo. Kolo otprilike asocira na sabornost, na igru, na nešto što je lepo. Želim da vam se lepe želje ostvare i da pišete takve tekstove. Hvala vam. Samo da se mi uhvatimo lepo za ruke. Ako je do kola, onda možemo da zaigramo ono staro, baš staro, tradicionalno izvorno kolo. Odbijam da igramo ovo novo estradno kolo i makar samo da se uhvatimo za ruke i da napravimo taj jedan lanac ljubavi, toplina čini čuda. Hvala vam u ime svih onih koji će ovo gledati i slušati. Hvala vam. Ja sam sad primetio da mi ova kragna nije stajala kako valja. Možemo da ponovimo razgovor, molim te. Hvala vam. Da je red i da se vide oni koji prave emisiju. Pojavi se ti tamo iznad. Hvala.